Moja gošća danas i vaša je doktorka Mona Maličević. Mona, dobro nam došla. Bolje vas našla. Hoćemo da krenemo u tvoju specijalnost, tako da kažemo. Jednom prilikom sam pročitala tvoj intervju gde si rekla da je čovek zaista izlečen, ne onda kada se bolest više ne detektuje fizički u njegovom telu, već kako smo rekli, kada se oslobodi energetski i emotivno od te iste bolesti, odnosno tog iskustva koje vuče. Hoćeš da nam objasniš malo to? Može. U suštini, to je moj jedan koncept kojim se vodim kroz svoj rad, baš zato što sam prošla upravo takvim putem. Imala sam bolest koja je bila dosta teška i zapravo sam shvatila da i kada je prošla cijela situacija, kada sam ja zvanično bila izlečena, ostao je taj jedan trag upravo te bolesti na meni. On se oslikavao negdje u mojim odnosima, vukla sam sa sobom upravo te neke teške emocije i razne blokade. Tako da za sebe mislim da sam se izlečila tek onda kada su ti strahovi, blokade i taj jedan zid, kad je on pao, onda se zapravo izlečenje desilo. Kako si radila na tome, koliko ti je otprilike negde vremena trebalo da kažeš, sada sam nova ja? Da. Za to mi je trebalo dobrih 10 godina, pošto sam imala kancer oka. Za mene je ta jedna maska koju sam nosila negde sa sobom bila upravo te šiške i obično sam kosu i frizuru nosila na taj način da ljudi obično ne vide uopšte moje desno oko, koje sam u tom periodu, mislim, još sa 13 godina sam ga izgubila. I to je naravno kao na mene kao tinejdžerku ostavilo značajne onako emotivne rane, da ih tako nazovem. I u suštini 10 godina nakon toga kada sam mogla svoju kosu konačno da povežem u rep, u punđu, kada sam onako čvrsto stala iza svega što se meni desilo i rekla sve to jeste, to sam ja i ovo sam preživala, onda sam za sebe mogla da kažem da sam zvanično izlečena od toga. Negde sam pročitala da se baš sećaš trenutka kada si prvi put tako sklonila tu kosu. Jeste. Da je to bio, kako ti kažeš, filmski moment. Filmski moment, jeste, zato što je tog dana je padala kiša i ja sam pokupila kosu u punđu i bila sam pod jako velikim stresom zato što sam se spremala da odem na fakultet. I nikad neću zaboraviti, ja sam zaboravila kišobran u tom momentu kad sam izlazila iz stana, ali sam to shvatila tek kad sam došla do fakulteta, gde sam naravno shvatila da sam ja potpuno pokisla i da je iz moje lice curila voda. Mislim, to je stvarno bilo, kako kažem, ovaj kao scena iz filma. Taj kišobran je definitivno i trebao da bude zaboravljen u tom trenutku. Ono što ti propagiraš jeste neki holistički pristup zdravlju. Kako bismo to mogli da definišemo i približimo našim gledaocima? Da. Holistički u suštini znači celovito. Holistički celovito. Tako da to znači da na zdravlje gledamo na taj način. Znači ne samo sa telesnog aspekta, sa aspekta materijalnog tela, nego u suštini treba u to integrisati zaista čoveka u onom svetlu u kom on zaista jeste. Znači, on je i emotivno biće, on je biće sa psihom, sa svojim duhom i slično, sa emocijama. I to je sve nešto što treba, na što treba obraćati pažnju kada pristupamo čoveku koji ima zdravstveni problem. Živimo u takvom vremenu gde možda okolina i društvo nameću neke vrednosti i standarde u smislu savršenog načina života. Da. Koliko to može da utiče na nas i da li to treba tako predstavljati? Pa, živimo u takvom svetu, naravno. Mislim da ne, jer u suštini samim tim se pravi još veliki rascep u jednoj ličnosti. Samim tim sve ono što ga je tištilo postaje još izraženije. Da li time što on gleda druge ljude koji žive savršen život i njemu je teško, da li time što je njemu teško, on se pravi da mu nije teško. U svakom slučaju, mislim da to njegove probleme još naglašava i zapravo i odlaže taj neki moment slobode i konačnog onako srećnog načina života. Sad kada si spomenula tu slobodu i srećan način života, upravo to blagostanje i balans koji želimo da živimo, moramo nekako u nama samima da pronađemo. Kako se to uspeva čakrama? Da.
Čakre su jedan od puteva, to naravno može. Čakre su, odnosno sistem čakre koji imamo na telu, a svi imamo čakre na telu, u suštini njih na telu ima sedam. To je jedan put, ja kažem uvek je puteva više i za svakog od nas je bitno da mi stojimo iza svog puta, da mi za sebe izaberemo alate sa kojima ćemo da radimo. To ne mora biti jedan alat, znači ne mora da bude samo energetska medicina, kao kada pričamo o čakrama, to može biti gomila drugih alata i sve zajedno. U suštini to je jedan lifestyle. Tako da balans i taj unutrašnji mir do kog ljudi žele da dođu, u suštini kažem, postoji više puteva, postoji više alata. Bitno je samo da svako od nas izabere onaj, da kažem, jezik koji je njemu pitak ili onu muziku koju voli da sluša. Da, kao što biramo muziku i film, tako se odlučujemo za način balansiranja. Baš tako. Hoćemo da spomenemo koje su to uopšte čakre, u smislu jezikom koji može da nas razume gledalac, čakra koja, disbalans i balans. Znači imamo strah, suprotno strahu je šta? Pa u suštini suprotno strahu je ono što je potvrda života. Tako da, kako bih predstavila čakre, to je sistem, energetski sistem u telu. Postoji više energetskih sistema. Naprimjer, kineska tradicionalna medicina dosta priča o tome i onda su svima poznata akupunktura, naprimjer sistem meridijana u telu sa kojima se radi kada neko radi akupunkturu. U suštini čakre su vrtlozi. Zamišljamo ih kao vrtloge na telu, ima ih sedam. I u suštini možemo da zamislimo da upravo ti meridijani kojima se bavi kineska tradicionalna medicina, da oni kao izviru iz tih čakri, poput reka. Tako da, kada pričamo o čakrama, pričamo o tim vrtlozima koji su kao gejziri energije u našem telu. Njih ima sedam i svaka ima neke svoje principe i zakonitosti. Zbog toga su sjajne, jer u suštini možemo da vidimo da svaki neki emocionalni, psihološki problem koji imamo nalazi svoje mesto upravo u nekom energetskom centru i to je jako zanimljivo. Ti si, na primjer, pomenula strah i strahom se bavi prva čakra. Tako da onako možemo da lociramo upravo te emocije. Evo, to je ovo što trenutno vidimo na ekranu. Čakra, prva čakra, se nalazi gde na našem telu? Na našem telu nalazi se na dnu kičme, znači neko bih rekao između naših nogu. U suštini to je ta korenska čakra, tako i zamišljamo i tu je njen deo. E sad, jesu li strah i neki osjećaj odgovornosti isto? Da li je tu znak jednakosti? Pa nije znak jednakosti tu, strah je nešto sasvim drugačije. I kada pričamo o čakrama, strahom se bavi prva čakra, a lekcija odgovornosti to je lekcija sedme čakre, koja je naša krunska čakra. Koja se, da, nazivamo je krunskom čakrom. Možemo da je nazivamo je krunskom čakrom, sedma čakra. Kako sada, evo, spomenuli smo strah, da osvestimo granicu kada nešto prelazi u strah na kome mora da se poradi. Da. Pa negdje mislim da je ljudima u suštini jasno da šta je strah. Kada imamo odgovornost, to nije negativna emocija. Međutim, kad neko osjeća strah, on se definitivno ne osjeća ugodno. Na neki način, neki diskomfort mora da postoji. Tako da, prva čakra se bavi strahovima koji su realni, koji su materijalni. Znači, da li se on stvarno tiče materijalno u smislu novca, kuće, hrane, egzistencije. Znači, tim strahovima se bavi prva čakra. Opet, oni iracionalni strahovi, da kažem, neopipljivi, nematerijalni, to su lekcije kojima se bavi isto tako sedma čakra. Tako da postoji razne vrste strahova i zbog toga, da kažem, cela ova priča o čakrama je dosta kompleksna i složena, zbog toga i ljudi koji se bave čakrama ili koji imaju različite radionice na ovu temu, treba im dosta vremena da predstave zapravo čakre u pravom njihovom svetlu, onako i da se svemu nađe svoje mesto. Lepo si to rekla. Meni je sada ono što često čujem u svakodnevnom životu, da se ljudi dosta suočavaju sa osjećajem krivice. Kao da često preispitujemo neke naše odluke, postupke, reči. Da li je to kada dođem kući i stanem i sada nešto mi ne da mira,
što sam možda izgovorila, pomislila, rekla. Da li je to osjećaj krivice? Da, u suštini mislim da osjećaj krivice onako dosta individualno svako od nas tumači. Međutim, kao što ti rekla, čak i da sam rekla danas nešto pogrešno, nekome ja za to mogu da se osjećam krivom. I ljudi možda ne mogu često da kažu za sebe da imaju problem sa krivicom. Neki možda ne znaju da dešifruju taj moment, a opet sam to primetila da je većina žena ima problem sa krivicom. Jer kada neko ima problem sa krivicom, obično, da kažem, bolesti koje se javljaju u tom momentu su bolesti kod žena, naravno, vezane za reproduktivne organe. Znači, to su kod nas jajnici, materica i tako dalje. U suštini, kada god sam pričala sa nekom ženom koja ima probleme sa, da kažem, sa ženskim ili polnim organima ili reproduktivnim generalnom sistemom, čak i reprodukcijom uopšte, krivica je često bila onako pozadinski uzrok svega toga. Pa sada kada si to spomenula, koji su to znakovi koje naše telo nama daje, indirektno ili direktno, da treba da obratimo pažnju i da poradimo na nekoj od tih stvari? Da. U suštini, telo je jako inteligentno i kada god mi imamo u sebi neku tešku emociju ili smo energetski u disbalansu bilo kakvom, telo uvek daje neki znak. Mi to možemo da vidimo kao znak koji će da se očitava kroz kožu, kroz neki potpuni ispad iz funkcionisanja, da li hormonski disbalans, da li su u pitanju baš neki problemi sa varenjem. Znači, konkretno problem može da postoji da ga detektujemo i u laboratorijama ili u domovima zdravlja. Znači, kod lekara mogu da se očitavaju kao zdravstveni problemi. Međutim, svaka osoba koja se naprosto ne osjeća dobro, neko će reći ja se samo emotivno se ne osjećam dobro ili stabilno, nisam emotivno stabilna ili ja mislim da psihički sam neuravnotežena. To su sve problemi koji će ukazivati da bi moglo da se radi na čakrama. Da, nebitno da li je to što si rekla emocionalno ili fizički i odraženo. Jedno od čakri je iluzija, odnosno intuicija. Kako da razlikujemo te dve stvari? Da. Tim pitanjima se bavi šesta čakra. Da, to je naš ono treće oko koje tako vole da ga zovu. I tu se zapravo i nalazi. Jeste između obrva. I u suštini zapravo je lako ako razmislimo o samim terminima. Termini često znaju da zbune ljude. Zbog toga ja predlažem da se onako svakoj čakri kogod želi ili tek kreće čak u svoju ekspediciju kada su čakre u pitanju. Malo smo zagrebali samo da. Jeste, da se onako posvete dosta toj tematici da bi baš mogli da prave razliku između tih termina. U suštini, iluzija je varka. Tako da, to je onako što kako da kažem, baš možemo da je odvojimo od onoga što je intuicija. Intuicija je opet proces saznavanja nečega na možda način na koji mi ne možemo u prvi mah da racionalno obrazložimo, da kažemo sistematično da ja sada tebi objasnim zašto, kako sam ja došla do te informacije. Opet je to neki proces saznavanja onako negde iz intuicije, neki će reći možda polje akaše, sad to su neki termini koji su još nepoznaniji, ali u suštini to je onako, ideja kreće od toga da smo svi mi jedno kao ljudi, kao biće smo svi jedno sa prirodom, sa univerzumom i to je to neko informaciono, sveobuhvatno polje iz kog mi downloadujemo različite informacije. E sada, kada mi to downloadujemo, kako da ih izbalansiramo? Šta se radi na tim radionicama koje i ti držiš, jel tako? Hoće li uskoro neka nova radionica kada smo već kod toga? Uskoro će radionica 14. maja, tada kreće evolucija kroz energetske centre i upravo se bavi svim ovim pitanjima. Ali ovo što si spomenula, kako da downloadujemo i kako da nas to ne disbalansira još više, u suštini, tada to je, kada uspešno to odradimo, spuštanje tih informacija, znači da je naša sedma čakra, krunska čakra, koja je negde kao zid, kao štit na našem telu, znači da nam je ona balansirana. Znači, taj krov koji možemo baš bukvalno tako da zamislimo da su negde, ako spuštamo informacije, da je to jedan filter koji dalje propušta informacije u naše telo. Ako nam je ta čakra balansirana, onda zaista možemo da kažemo da mi možemo da dešifrujemo upravo te poruke. Jer u suštini, kada ta čakra nije balansirana, onda mi razne poruke možemo da imamo neprijatno iskustvo zapravo sa tim, čak i da se uplašimo neki stvari. Neki će reći da su to možda neki poremećaji u smislu
kao psihijatrijski poremećaj, zato što se čak i to dešava da ljudi koji su ozbiljni, imaju ozbiljne psihijatrijske probleme, zapravo kada bi se merilo, videlo bi se da na sedmom centru postoji neki problem. Da. Tako da u suštini pravilno downloadovanje tih informacija i tumačenje informacija je jedna od odlika balansirane sedme čakre. Da li ti pomažeš na svojim radionicama da mi imamo tu celokupnu sliku? Jer mislim da je teško da možemo sami sebi u toj meri da pomognu. Da. Možda i možemo, ali opet mislim da je definitivno kada smo vođeni tučnim licem da je to onda mnogo lakše. I uvek kažem, ja se nisam sama naučila svemu što znam. Ja sam imala i dan danas imam svoje koučeve, ljude koji mene obučavaju za sve što radim. Uvek postoji više, znači znanja nikad dosta i hoću da ohrabrim ljude zaista da potraže mentore koji će ih učiti da li o čakrama, da li o bilo kojoj drugoj alternativnoj tehnici. To je naravno na njima, da li će to biti putem društvenih mreža, da li će kupiti knjigu pa će prolaziti kroz to. To je sve veoma individualno. Međutim, ja savjetujem da se traži vodstvo. Znači, od ljudi koji imaju višegodišnje iskustvo u svemu tome. Drugačije, kada osoba, predavač sistematizuje nekome, što kaže, sažvaće to znanje i onda predstavi, stvari su dosta jasnije. Da, jednostavnije i lakši su koraci. Verujem da se ta neka prva baza možda i preskoči i odmah je nekako kristalnije. Da, bar ta pomerat konfuzije i nejasnoće, to je baš svedeno na minimum. Ono što je meni bilo zanimljivo kada sam istraživala jeste floriterapija, odnosno cvetne esencije. Da. Kako to izgleda i o čemu se tu zapravo radi? Jeste. Postoji jedna razlika zato što u suštini neko može da pomisli da su u pitanju eterična ulja, međutim to je nešto sasvim drugačije. Kada pričamo o eteričnom ulju, to je bukvalno ako imamo ulje ruzmarina, znači mi znamo da se supstance koje se nalaze u toj biljci se nalaze i u eteričnom ulju. Međutim, kada pričamo o Bachovim cvetnim esencijama, to je zapravo jako poznata metoda i naravno Bach doktor ih je i izumeo. U suštini radi se samo o informaciji. Tečnost sama, pošto pričamo o kapima ili o cvetnim esencijama, tečnost sama ne sadrži informaciju te biljke. Znači, hemijski, ako pogledamo u toj vodi, nema ništa. Dobro. Ne možemo da nađemo hemijski neku supstancu. Ta supstanca, odnosno čemu se radi? Radi se o vibracijama. Znači, to je voda koja je bila u prisustvu cveta. Odnosno, znači ona je pokupila vibraciju koju prenosi isto tako vibratornim putem na naš organizam. Lepo si to objasnila. Nisam znala da je to tako sastavljeno, iskrojeno i napravljeno. A kako se one koriste? Da, one se koriste tako što se, mogu zapravo na razne načine se koriste, bitno je naravno da voda iz Bachovih cvetnih esencija dođe u kontakt sa našom vodom, našim telom i vodom u našem organizmu. Najčešće se one ukapavaju pod jezik, ali u suštini ljudi ih koriste tako što ih stavljaju u svoje losione, kreme, stavljaju ih na telo, stavljaju ih u svoju kupku, jer u suštini ono što se dešava kao jedna lančana reakcija, da upravo te kapljice koje su vibratorno prenose određenu poruku. Te poruke mogu da budu različitog karaktera. Da li želim da imam bolju memoriju i da li su kapi za, na primjer, bolju koncentraciju i memoriju ili su za šta god drugo. Znači, mi to možemo da kapamo pod jezik, da stavljamo u naše preparate za ulepšavanje i time samo naglašavamo zapravo te vibracije i te poruke i prenosimo na naše telo. E sad, vibracije. Da li te vibracije imamo i u kristaloterapiji? Jeste. Kako taj deo izgleda? Da. U suštini negde možda treba da prvo osvestimo da sve sa čim dolazimo u kontakt ima neku svoju vibraciju. Mi smo u univerzumu koji u suštini je, je jedna faza prelaska iz čestice u talasnu formu i to se konstantno dešava. I sad ono što mi znamo da je ta čestica, znači naše telo, fizičko telo, ovaj sto, ti i ja, to je sve materija koju mi svedočimo, koju negde naša čula imaju o tome pojem. Međutim, često zaboravimo da postoji ta talasna forma, te vibracije, a one su i tekako tu, iako mi naravno njih ne možemo da vidimo. Možemo možda nekada da ih osjetimo. Međutim, te vibracije postoje i u kristalima i postoje na raznim drugim mestima. I sad, kristali su specifični po tome zato što oni upravo te vibracije, oni su kao strukture su mnogo stabilniji od nas ljudi, mi smo promenjivi. Da. Da. Ali oni su onako kompaktni, stabilni, solidni i određenu vibraciju prenose na naš organizam. I zbog toga, ako ih stavljamo na određene dijelove tela ili su čak u našoj prostoriji, oni naprosto, da kažem, energetski oplemenjuju taj prostor ili naše telo. Znači, oni svoje vibracije prenose na okolinu.
E sad, kada si rekla na delove tela ili u prostoriji, da li svaki kristal, kamen, ima i preporuku kako i gde da se nosi? U suštini može da se, možemo to da radimo, znači možemo da ih stavljamo, na primjer, po telu, ako pričamo o čakrama, svaka čakra ima svoj kamen, možemo da ih nosimo oko vrata, možemo da ih nosimo kao narukvicu, možemo da ih držimo na stolu. U suštini, jako je bitno samo da naša aura, naše bioenergetsko polje bude u polju kamena ili kamen u našem energetskom polju. Kako to određujemo? Ono što treba da znamo da je negde oko... Naše telo je kao presvučeno tom aurom, odnosno bioenergetskim poljem. Tako da u suštini šta god je negde u našoj blizini, pogotovo ako je nastavljeno na naše telo. Zato kažem, faktički skoro da je sve jedno da li nosite na vratu ili kao narukvicu, kamen je definitivno već u vašem polju, tako da on sigurno deluje na naše telo. E sad ako neko baš ima problem sa srcem ili sa srčanom čakrom, onda bi bilo super da nosi roze kvarc, da nosi u vidu nakita, u vidu ogrlice, na primjer. Znači, svaki kamen ima svoju namenu, koliko sam razumela, ili... Jeste, ima svoju namenu, ima poruku koju prenosi, tako da u suštini to je cijela nauka je iza toga, ali opet ljudi čak koji se bave kristaloterapijom, eto tu je, na primjer, intuicija je dosta značajna i bitna, tako da ljudi koji se bave kristaloterapijom je poželjno da su ljudi koji, naravno, rade na sebi, upravo na toj intuiciji, da u suštini mogu osobi da preporuče kamen koji bi njima pomogao u njihovom izlečenju. E sad, još jedno pitanje za kraj. Da li je za svaku čakru određen kamen ili kako to? Kako to već ide? Ima, svaka čakra ima, i to na jedan kamen ima ih više. Tako da u suštini mislim da osobe koje rade sa kristalima mogu da preporuče kamen u odnosu na čakru. Naravno, ja imam neku svoju selekciju. Mislim da je to onako... To je magija zapravo kristaloterapije i alternativne medicine, jer u suštini postoji uvek više opcija. Divno si nam sve objasnila. Mi smo se tako lepo ispričali, toliko sam uživala u ovom razgovoru, saznala mnogo toga novog, verujem i naši gledaoci. Dosta savjeta deliš i na svom Instagram profilu. Obožavam da pratim. Mi smo se samo, začeli smo temu čakri i kristaloterapije. Ovdje ima stvarno svega predivnog. Zanimljiva mi je bila i vodena terapija, ali više o tome mogu gledaoci da nađu, da pročitaju kod tebe. Još jednom da spomenemo radionicu koja kreće 14. maja. Tako je, jesmo sve rekli. Ja mislim da smo sve rekli. Mislim, naravno da nismo ni započele, ali za današnje druženje jesmo. Mona, hvala ti još jednom mnogo. Hvala tebi. Bila si i divan sagovornik i divan gost. Hvala.